Dobrodošli nazad, govorimo i dalje o svemu onome što se dešava na relaciji Iran-Izrael. Tokom vikenda Iran je lansirao stotine dronova i raketa uzvraćajući na navodni izraelski napad na njihovu ambasadu u Siriji. Većina dronova i raketa srušena je pre nego što je i stigla do izraelske teritorije. Sa druge strane, Izrael je ranije jutros izveo napad unutar Irana, rekao je američki zvaničnik za CNN. Upravo o ovoj temi razgovaram sa mojim gostom u studiju, gospodinom Ljubomirom Đurićem, potpredsednikom Centra za nacionalnu politiku, a putem linka u naš program uključuje se i gospodin Avram Izrael, inženjer. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Hvala vama što ste tu, gospodine Izrael, nadam se da nas čujete. Čujem vas, dobar dan. Da, dobar dan i hvala vam na izdvojenom vremenu. Gospodine Đuriću, krenula bih od vas. Ono što znamo jeste sve na nivou tih nekih spekulacija iz medija. Sa druge strane, ranije jutros gost našeg programa je bio gospodin ambasador Islamske republike Iran u Srbiji. Od njega smo čuli, odnosno i videli, jedan poprilično miran, staložen stav prema celoj situaciji. Kakvu igru igra Iran? I da li je možda taj neki moment gde se ne pridaje značaj izraelskim napadima, čak je rekao da ih ni ne doživljavaju, da imaju neku posebnu vojnu odgovornost, zapravo deo taktike? Pa, ja bih se složio sa tom izjavom, s obzirom da iz ovoga što imamo iz prethodnog perioda možemo da vidimo da Iran ne želi eskalaciju sa samim Izraelom, ali pre svega ne želi eskalaciju sa Sjedinjenim državama koje su nekako i potvrdile svoju podršku samom Izraelu i to je u suštini ta politička arena u kojoj se trenutno Iran nalazi, gde na neke direktne napade na Iran, kao što je sam konzulat u Damasku, Iran je bio primoran da odgovori, ali smo videli da je taj odgovor bio poprilično neefektivan u tom nekom vojnom smislu, ali poprilično efektivan u tom nekom geopolitičkom smislu. Jer vi ako sagledate čitavu tu situaciju odgovora Irana na napad u Damasku, tu svi su nekako uspjeli da budu pobednici. Iran je odgovorio na napad na svoju ambasadu bez ikakve štete po sam Izrael. A je li taj odgovor bio dovoljno jak u smislu šta im je učinjeno? I govorili smo sa drugim stručnim licima kada su ovakve stvari u pitanju. Napad na konzulat je razlog da se počne rat. Tako kažu pravila koja su pisali ljudi koji se time bave. Da li je taj odgovor Irana bio dovoljno jak i jednak tom napadu na njihov konzulat? Pa, pre svega je bitno napomenuti da diplomatsku zaštitu daju konvencije koje su potpisane 61. i 63. godine u Beču i treće države koje napadaju diplomatska tela se ne pominju ni u jednom od ta dva. Tako da tu postoji ta, da kažemo, legalna rupa. Sa druge strane, po Ženevskoj konvenciji bilo koji civilni objekat koji koristite u vojne svrhe postaje potpuno legitimna meta. Izrael se upravo nezvanično, s obzirom da nisu ni potvrdili na napad na konzulat, poziva upravo na to da time što je u konzulatu bilo prisustvo iranskih vojnih zvaničnika zajedno sa komandantima Hezbolaha, da je to bila upravo validna meta upravo iz tog razloga. Tako da postoji ta legalna, da kažemo, rupa koja bi mogla da se iskoristi kao neko opravdanje, ali svakako vidimo da u geopolitičkim dešavanjima taj legalni argument nije uvek ono što se poštuje. Iran je morao da odgovori na napad na svoj konzulat kako god da se to legalno protumači i videli smo odgovor Irana koji je, kao što sam rekao, u tom vojnom smislu bio poprilično neefikasan, ali nije ni bila poenta da se učini neka veća šteta Izraelu, već da se pokaže da će Iran odgovarati na bilo kakvu provokaciju od strane Izraela, dok sa druge strane Izrael je pokazao da eto može da se zaštiti od napada iz Irana i to je upravo ovo što sam rekao, da je svako nekako pobednik. Sada u ovoj situaciji smo videli da pominju se ta tri drona, izraelska, tako se spekuliše, s obzirom da i sam IDF nije želeo da da komentar. Iranci još uvek nisu rekli da je to bio izraelski napad na Iran. Tako da vidimo da postoji taj moment težnje ka deeskalaciji, jer kada bi se reklo da je Izrael napao Iran, Iran bi opet bio primoran da odgovori i kad tada bi došli u neku situaciju da bi ovo moralo da eskalira na nekom većem nivou. I upravo je to sada ovo čemu trenutno svedočimo, je taj pokušaj deeskalacije i pokušaj odgovaranja da se ne pokaže da neka strana može da uradi nešto na što vi nemate odgovor,
Iran se nalazi u toj jednoj nezavidnoj situaciji gde kada bi krenuo da odgovara, bi se našao u direktnom sukobu sa Sjedinjenim državama, ali smo videli i arapske države koje su stale u odbranu Izraela, tako da Iran u jednoj, da kažemo, izolovanoj situaciji u regionu i sada pokušava da nekako deeskalira situaciju bez direktne potvrde od same strane samog Izraela. Ja smatram da Iran neće reći da je ovo bio napad od strane Izraela. Jasno. Gospodine Izrael, jel ste tu? Tu sam, slušam. Jel možemo da čujemo i vaš komentar na čitavu ovu situaciju? Za početak, kakva je trenutna situacija u samom Izraelu? Kojim informacijama vi raspolažete? Pa i u samom Izraelu nema direktnih informacija. Obelodanjena informacija da je dejstvovano, ako to možda se zove dejstvo, da je demonstrirana mogućnost izraelskih odbrambenih snaga da dejstvuje duboko u teritoriji Irana. I sve je složenije nego što izgleda. Da se nadovežem na konstataciju koju ste vi izneli, čini mi se da u Siriji to nije bio diplomatsko-konzularno predstavništvo, to je bilo, da kažemo, vojni štab Islamske revolucionarne garde i Hezbolaha, i zato je bio meta, čip. Jel? Dalje, da, to znači to je sasvim jasno i evidentno je da je to bio štab gde se nalaze centri koji planiraju opet napade na Izrael, jer Hezbolah je proksi, direktni proksi iranskih snaga. Usledio je taj napad kao odgovor, ja bih rekao, bez nevaljanoga razloga i povoda. I napad je bio izuzetno obiman. Kod nas se u štampi relativizuje i, tako da kažem, nekako se ni podoštava ta snaga udara. Kada neko ispali 120 balističkih raketa, zamislite da je samo pola tih raketa prošlo na Izrael, koliko bi žrtava bilo, koliko bi bilo razaranja i kakve bi posljedice bile momentalne na uzvratni udar izraelskih odbrambenih snaga. Samo zahvaljujući tehnološkoj superiornosti izraelskih odbrambenih snaga i slojevitoj odbrani čak i vasijonskog prostora, to je prošlo sa minimalnim štetama s jednom povrđenom devojčicom. Danas lično mislim da je Izrael samo demonstrirao mogućnost da dopre duboko u iransku teritoriju. To je jedna od najvećih vazduhoplovnih baza Irana i u neposrednoj blizini nuklearnih postrojenja. Moje pretpostavke su da su na nosaču dronova, nosač dronova ušao u teritoriju Irana neprimećeno i da je odatle lansirao nekoliko manjih dronova koji su teško uočljivi za radarski sistem Irana i nadletao ta postrojenja, ja bih rekao, čak i bez želje i namere da dejstvuje po njima. To je znak da Izrael ima superiornu vazduhoplovnu premoć nad iranskim vazduhoplovnim i protivvazdušnim snagama. Naravno da je dobro da se ne zaoštrava stvar, da nema eskalacije, jer to nikome ne bi donelo dobro. I suštinsko je neko od suštinskih pitanja zašto Iranu smeta Izrael, zašto od 79. godine od promjene vlasti, odnosno pada šeha Raze Pahlavija, Iran nastoji da bude ljuti neprijatelj Izraela i da ima stalno u svojoj primeci, u svojim naumima da se Izrael uništi. Da, kažete ja da... Htela sam da vas pitam, kažete da Iranu smeta Izrael. Kakav je odnos Izraela prema Iranu? Da li Iran smeta Izraelu? Pa da vam kažem, Iran sa svojim izjavama, sa svojim najavama, stalnim pretnjama da Izrael ne treba da postoji, da će ga baciti u more, da će ga sravniti sa zemljom, da će Tel Aviv biti poravnat sa zemljom, to je njihov načelnik generalštaba izjavio pre neki dan, sa nuklearnim programom koji razvija i verovatnoća je dosta velika da već ima nuklearno oružje, latentna pretnja za Izrael. Izrael nije imao nikakvih namera ni pretenzija. Ja bih vas podsjetio da je u vreme šeha Raze Pahlavije bila velika jevrejska zajednica u Iranu koja je živjela. I tu se postavlja to suštinsko pitanje i u ovom novom trenutku kada se posle Abrahamovih sporazuma dešava novo progrupisavanje koje smo vidjeli u subotu, u nedelju, noć kada je Iran dejstvovao,
da je jedan broj arapskih zemalja shvatio da ta podela između šita i sinita takođe ne odgovara celom arapskom svetu i populaciji i da se vrši još neko novo progrupisavanje prema Iranu, odnosno protiv Irana kao regionalne sile koja se postavlja kao neki žandar. I samo ovaj čin napada na Izrael treba da demonstrira odlučnost i mogućnost Irana da dejstvuje i da kreira sudbinu na Bliskom istoku. Naravno, mislim da je dobro da se tenzije smire. Videli ste da je noćas takođe bilo, da je ovo bilo, tako da kažem, ne ni sekundarna, bila je tercijalna vest, da je Izrael dejstvovao po postrojenjima Hezbolaha, da je dejstvovao u Gazi po postrojenjima Hamasa i dobro je da se smiruje ta tenzija, da se ne proširuje. Mislim da su tu kapitalnu ulogu odigrale Sjedinjene Američke Države, a mislim da je Iran svestan da niko ne bi voleo da ima za protivnika Sjedinjene Američke Države i njegovu petu flotu i cent komandu koja se nalazi na tom prostoru. U Izraelu nije bilo jutros nikakvih upozorenja državnih organa. Danas je petak, a pred veliki praznik Pesah koji počinje u nedelju, škole uglavnom i ne rade ili su deca na nekom izletu. Petak je neradan dan u Izraelu, tako da ljudi nisu išli na posao, ali jutros na medijima, što je uobičajeno kada su vanredne situacije, nije bilo nikakvih upozorenja, obaveštavanja ili najava, samo je bila stroga informacijska vest. Čak ni Times of Israel ništa nije objavio, što je gotovo redovna stvar kada dođe do značajnih stvari. I dobro je, evo, ja se lično radujem i zadovoljan sam što nema eskalacije sukoba i nadam se da će Hamas moći snage da oslobodi taoce, odnosno one preživele taoce i da pokuša da se taj sukob koji se najavljuje za Rafu izbegne i da se ta humanitarna pomoć prosledi u Gazu kako bi taj živalj, taj milionski živalj mogao bolje da funkcioniše i živi. Jasno. Ostajete sa nama putem linka. Gospodine Đurić, američki zvaničnici potvrdili su da je Izrael izveo vojne operacije protiv Irana, a da je Tel Aviv upozorio administraciju američkog predsednika Bajdena da će napasti u narednih 48 sati. To je vest koju prenosi CNN. Gospodin Izrael je rekao da mu je drago što nema neke veće eskalacije i nada se da će ostati stanje mirno. Međutim, na osnovu ovakvih vesti, da li će taj mir potrajati na duže staze, jer Izrael najavljuje nove napade? Na duže staze gotovo da sigurno da neće. Svakako mi to nam i istorija pokazuje da uvek imamo taj neki period, čak i da se smiri sada ta neka tenzija. Verujem da za godinu, dve, pet ćemo opet imati tu eskalaciju, jer to je upravo ovo o čemu pričamo i zagovornik. Vi konstantno imate tu tenziju, konkretno između Irana je sada već i Izraela, ali ste upravo što ste imali između ostalih arapskih država i to je ono što je nekako i najveća pobeda samog Izraela u ovom napadu Irana je to što su arapske države stale uz Izrael. To naravno je mnogo komplikovanija situacija, ali da je pojednostavimo, u suštini većina tih država donekle želi da ostane u dobrim odnosima sa Sjedinjenim Državama. Već se vidi da će Sjedinjene Države apsolutno podržavati Izrael i da je jedini način opstanka u dobrim odnosima sa Sjedinjenim Državama na Bliskom istoku i dobar odnos sa samim Izraelom. Vidimo da i Saudici još uvek nisu isključili mogućnost tog, da kažem, Abrahamovog sporazuma između Izraela i Saudijske Arabije. Tako da koliko god nekako u medijima bilo to zapaljivo da arapske zemlje bi mogle da se nekako protive Izraelu i to sve više propada kao narativ, s obzirom da sada Jordan je bio direktno uključen, Saudici su bili obaveštajno uključeni, videli smo izjavu Muhameda bin Salmana iz septembra prošle godine da je on spreman i dalje za pregovore sa Izraelom, da on želi da se pregovori sa Izraelom nakon napada 7. oktobra i odgovora Izraela u Gazi. On nije isključio mogućnost čak i pregovora čak i nakon dešavanja svih u Gazi, samo da postoji neko moguće rešenje za to palestinsko pitanje.
Tako da vidimo da većina arapskih zemalja ne želi da ima neki otvoreni sukob sa Izraelom, ali ono što je bitni geopolitički faktor je to što većina arapskih zemalja ima problem sa Iranom. I to je nekako još jedan faktor koji će ih uvek staviti na samu stranu sa Izraelom, da se opet pozovemo na Muhameda bin Salmana kao lidera Saudijske Arabije, kao najveće arapske zemlje. On je rekao da ako Iran nabavi nuklearno oružje i Saudijska Arabija će morati da učini isto, i to je upravo nešto što bi dovelo do mnogo veće eskalacije nego bilo što Izrael može trenutno da uradi, i to je upravo ono na čemu Iran trenutno vaga. Videli smo juče da je ministar spoljnih poslova Irana rekao da ako se nastave napad Izraela, Iran će morati da preispita svoju nuklearnu doktrinu i možda da nastavi sa nabavljanjem nuklearnog oružja. Već postoje neke indikacije da Iran već ima nuklearno oružje, i što je neka velika eskalacija, generalno tenzija u samom regionu, i to je nešto što većina država u tom regionu ne želi da se dogodi. Vidimo da i Biden nekako pokušao da obnovi pregovore sa Iranom o nuklearnoj eskalaciji, koji baš i sada već verujem da neće baš mnogo uroditi plodom, ali svakako je da je situacija na Bliskom istoku dodatno eskalirana ovim napadom između Irana i Izraela, direktnim napadima. Ali ono što je isto bitno napomenuti je da Iran možda nije bio direktno uključen, ali posredstvom Hezbolaha, Hamasa, Huta u Jemenu, Iran je uvek uključen u bilo koji sukob koji se dešava na teritoriji Palestine ili Izraela. Isto tako Izrael deluje na iranske ciljeve u Siriji i u Iraku. Ono što je bio presedan je upravo napad na to konzularno predstavništvo. Da li je to bio neki vojni objekat ili se koristio kao takav, svakako da je moguće, verovatno i jeste tako, ali je i činjenica da je bio konzularni objekat i da je to upravo ono što nekako Iran i pokušava da predstavi kao problem, da napadi na diplomatska tela su jedan presedan koji nije dobro stavljati u stvari da može da se koristi u budućnosti. I upravo na to se i pozvao u Ujedinjenim nacijama, da je to i problem i zašto će Iran odgovoriti, dok sa druge strane to je bio način Irana da obavesti Izrael da će se odgovor Irana desiti, da bi Izrael donekle bio spreman, jer mi kada pogledamo po svakom izveštaju i po izveštajima Pentagona, većina projektila koji su lansirani iz Izraela i iz Irana ka Izraelu su bili presretnuti pre samog ulaska u vazdušni prostor Izraela, tako da je nekako Iran i očekivao da se većina tih projektila presretne, da se ne desi neka veća šteta i da se ne desi neka veća eskalacija. I upravo to je ono što možemo da vidimo i danas od strane Izraela. Ja se slažem da je bila i poenta da se pokaže da Izrael može da dosegne ciljeve u samom Iranu, ali sa 3 drona nećete napraviti neku preveliku štetu, čak i da ih je bilo 10. Tako da ovo je samo pokazatelj jednoj i drugoj strani o mogućnostima koje bi mogle da se dese. Da, u slučaju ako žele da mogu da stignu do cilja. Upravo tako. Da, imamo i reakciju Rusije na sve ovo. Gospodine Izrael, pročitaću vest, nadam se da me čujete. Rusija se zalaže za uzdržanost između Irana i Izraela i odbacivanje odluka koje bi mogle da dovedu do eskalacije, izjavio je danas portparol Kremlja Dmitri Peskov. U svakom slučaju nastavljamo da se zalažemo za uzdržanost strana i odbijanje bilo kakvih radnji koje bi mogle da izazovu dalju eskalaciju tenzija. Koliko je važno u ovim nestabilnim momentima da se neko ispred velike sile, kao što i jeste Rusija, oglasi sa ovim rečima? Mišljenje Rusije je uvek važno. Ja bih vas podsjetio da u Izraelu živi više od 2 miliona Jevreja koji su se doselili iz Sovjetskog saveza ranije, pa čak i iz Rusije, da je ta simbioza vrlo velika, da je ostalo puno rodbine. Procenjuje se na negde oko 10 miliona Jevreja u Sovjetskom savezu, u bivšim republikama Sovjetskog saveza i same Rusije. Rusija se sticajem okolnosti stavila na stranu sada uz Iran zbog aktualnih sukoba, i tu je napravljena ta jedna osovina gde se međusobno ispomažu, posebno u toj industriji dronova. Podsjetio bih vas da je Izrael imao odlične odnose sa Rusijom tokom događanja u Siriji i tih svih čudnih zbivanja u Siriji, bezvlašća Asada, Sovjetskog saveza, Rusije, Sjedinjenih Američkih Država. Također je činjenica da Iran
dejstvuje već više godina preko svojih proksi snaga iz Sirije, iz Jemena, iz Libana, Hezbolaha, da ih naoružava, finansira, pa je čak i, da kažem, protiv priroda, neka simbioza sa Hamasom napravljena protiv Izraela. Tako da Iran ima svoje produžene ruke u svakom trenutku protiv Izraela, što je javno i prisutno, i čini se da je osnovni neprijatelj Izraela sada Iran, ili verovatno sve ove snage i u Siriji, i u Jemenu, i u Libanu ne bi mogu da dejstvuju bez podrške Irana. Mi vidimo da skoro dnevno, evo preključe, 14 vojnika ubijeno na severu Izraela od dejstva Hezbolaha, i mi vidimo da Hezbolah permanentno već danima ispaljuje između 50 i 100 raketa na severni deo Izraela. I to je jedan fitilj koji može svakog trenutka da se aktivira i da izraelske snage odluče da uđu na teritoriju Libana, da se obračunaju sa Hezbolahom. Vi takođe znate da je negde oko 250.000 građana Izraela sa severa i juga raseljeno i živi u nekim prirodnim smeštajima, najvećim delom u centralnom Izraelu ili na Mrtvom moru, baš zbog ovih sukoba koji su u toku. Čuli ste da je odbrana Izraela koštala skoro milijardu evra pre neko veče. Vi znate činjenicu da te balističke rakete od trenutka ispaljivanja i lansiranja lete negde između 12 i 10 minuta do teritorije Izraela, i da zaista tu ne bi trebalo da bude nikakve licitacije o jednoj lošoj i zloj nameri Irana da dejstvuje po Izraelu. Ja sam i malo pre rekao, zamislite da je prošlo samo polovina od tih raketa, kakva bi razaranja i koliko bi žrtava bilo u Izraelu. Takođe treba da znate da najveći broj zgrada, i to novih zgrada u Izraelu, ima samo sigurne sobe koje su napravljene kao svojevrstan zaklon, ali od raketa Hamasa i Hezbolaha, koje su relativno primitivne, sasvim druga stvar su balističke rakete. Takođe, juče je bila održana velika vežba u Haifi, gde je Rambam bornica, koja je određena hitne situacije, imala veliku vežbu masovnog udara balističkih raketa po teritoriji i stradanja Izraela. Tako da se Izrael marljivo pripreme i očekuje najgoru varijantu. Vrlo je važno da su izraelske odbrambene snage pokazali da imaju tu snagu odvraćanja, i ja bih rekao danas da imaju tu mogućnost da dejstvuju po Izraelu. Zaista ovo je bio simboličan napad bez učešća avijacije, bez učešća elektronskog ratovanja i delovanja. Simbolično će da se pokaže da možda se dođe do jedno od najvećih vazduhoplovnih baza, i dobro je što je tako, što je prevagnulo to mišljenje. Izrael živi napeto već dugo, ja bih rekao, od 1948. godine. Stalno je taj rat, i mislim da je ovaj put kojim su jedan broj arapskih zemalja se usmerio jedini i pravi put da se dođe do te koegzistencije, da se unapredi ta saradnja, da se svaka zemlja bavi boljim životom za svoje građane i da se nađe mesto i mir za palestinski narod, koji takođe mora da se odrekne i radikalizma i da počne da živi u jednom suživotu sa Izraelom i da se okrene tim vrednostima humanog života, ugodnog života, obrazovanja, prosperiteta, boljega zdravstva, boljega školstva. I to je ono što bi trebalo da teži posebno palestinski narod. Ja bih rekao da građani Izraela, tu su i Arapi i Jevreji, su žedni toga mira, žedni su da provedu neke mesece ili pola godine u miru, da se okrenu stvaranju i boljem životu. Ovako je to zaista teško, evo, sedmi mesec je kako je mnoštvo ljudi angažovano u odbrambenim snagama. Kao što sam rekao, puno ljudi je evakuisano i živi u svojim domovima. I dalje su 130 talaca se nominalno vodi. Gotovo da nema kuće u Izraelu koja nije osetila taj rat, bilo kroz taoce, bilo kroz poginule, bilo bez mobilisane ljude u vojsci. Izraelska privreda takođe trpi, ovo sedmi mesec je
kako su ti privredni kapaciteti promenjeni. I zaista je veliko pitanje koliko je talaca ostalo živo, uglavnom civila, ljudi koji su bez ikakvog razloga odvedeni utamničeni u Gazi. Pretpostavljamo kakva je njihova zla sudbina bila. Vidimo iz priča onih koji su vraćeni da je bilo masovnih silovanja, zlostavljan. Tako da je dobar put izbor da se smire tenzije. Hamas bi trebao da povuče ključni potez ili nosi svu odgovornost nosi za ovo sve što se desilo. Po moje procjeni bilo bi dobro da oslobodi preživele taoce i da se nekako časno izvuče iz Rafe, iz tog preostalog pojasa Gaze, kako bi se on lišio razaranja i ratnih sukoba, a da palestinski narod uz pomoć posebno arapskih zemalja i međunarodne zajednice traži svoj put ka miru i koegzistenciji sa Izraela. Tako da je aktuelna poluka koja je, nažalost, hiljadama godina u jevrejskom narodu šalom, posebno pred ovaj veliki praznik Pesah koji je opet posvećen izlasku jevrejskog naroda iz robstva. Evo, to je praznik koji je star više hiljada godina, je ponovo, nažalost, aktuelan. Hvala vam, gospodine Izrael, na svim ovim informacijama i na vašem pogledu na čitavu situaciju i možemo jedino da se priklonimo onome što ste i rekli, a jeste da apsolutno zaista i u Izraelu, ali i u pojasu Gaze ne postoji kuća koja na najgori mogući način nije osjetila na svojoj koži ovaj sukob. Ja vam se još jednom zahvaljujem što ste govorili za naš program. Veliki pozdrav i za vas. Sljedeći put se vidimo u studiju. Hvala i vama što ste danas govorili za televiziju Informer. Poštovani gledaoci, stigli smo do samog kraja još jednog Info jutra. Ja vam želim prijatan dan, prijatan vikend.